Psalam 5. Čuj, Gospode, riječi moje, razumij pomisli moje. Slušaj viku moju, care moj, Bože moj, jer se tebe molim, Gospode. Ujutro slušaš glas moj, ujutro stojim pred tobom i čekam, jer si ti Bog koji neće bezakonja. U tebe nema mjesta koje je zao. Bezbožnici neće izaći pred oči tvoje, ti nenavidiš sve koji čine bezakonje. Potjereš lažljivce, na krvopioce i lukave mrzi Gospod. A ja po velikoj milosti tvojoj ulazim u dom tvoj, klanjam se u svetoj crkvi tvojoj sa strahom tvojim. Gospode, vodi me u pravdi svojoj, radi neprijatelja mojih poravni preda mnom put svoj. Jer nema u ustima njihovim istine, u njima je nevaljalstvo, grlo im je grob otvoren, na jeziku im je dvoličenje. Bože, ne daj im napretka, neka se razbiju pomisli njihove. Za mnoga nevaljalstva njihova obore ih, jer se pobuniše na tebe. Pa će se radovati svi koji se u te uzdaju, dovijeka će se veseliti koje te zaklanjaš. Dičit će se koji ljube ime tvoje, jer ti, Gospode, blagosiljaš pravednika, kao štitom zaklanjaš ga milošću svojom.